Ne, do mene, ja mislim niko nikad. Ne, zakačila me sa nekim, nekom izvučenom dlačicom od ovog, jao, zagolisala me. Ništa, ja ću onda tamo da se šminkam i da me namestim kosu. Pa da, ti si pratit će vokal. Što ti vokal, Andrija, da pa je? Svi smeju tamo, gotovo.